košta. Dobrodošli u Kešta. Jedini taksi u gradu koji plaća vam. Ako napravite tri greške, gubite sav osvojeni novac. I letimo iz taksija. Samo da mi izbaciš na most. Neću da te izbacim na most. Ih libedih, znači šta? Volim ja vas. Daj prolaznika. Pas je tačan od... Yes! Vidimo šta kaže Brdoljilje. Tačan odgovor! Formula je netačan odgovor. Stigli smo na autobusku stanicu gde će Dušan izaći. Novac je tu. Ja ne mogu da verujem. Ne zaboravi, petak, 20 časova, televizija Fox. Ivan Ivanović, Cash Taxi. Dođe, uzve, podeli.